ta ljubomora moja, ne mogu je sakriti, Ana, jer ja nikad nisam bila tako ljubomorna, jer nikad nisam napolju imala povod za takvu neku ljubomoru. Mi smo ovdje sad u kući, Janjuš je takav kakav jes, voli da se zeza. E sad, da li se on zeza, da li... Ja njega najbolje znam. Ja znam tačno kad se on zeza, kad nešto ozbiljno radi, kad želi namjerno da mi naudi. Sve to ja znam. Ja imam taj pojačan ego svoj. I kad ja nešto kažem, kad budu ta neka izlaganja, kad žustro ono odgovorim, to radi taj moj ego jer mene nervira što on nekad se ne digne i kaže u stvari onako kako osjeća i kako ja osjećam i kako on osjeća i kako se dešava. Dobro. Znaš, ja bih volila da ja shvatam njega, shvatam, iako bi ja u mnogim situacijama opet ispada da ja nešto potenciram, da ja želim da on nešto kaže, imam ja taj neki zid prepreku i zašto se mi stalno svađamo i odvajamo. Zato što ne bi ni ja voljela da mi odemo tamo korak taj dalje, jeli? Kako ne bi voljela? Ma volila bi, volila bi, ali zna se šta ti koraci donose. Šta? Pa te neke odnose i to. Ja iskreno, Ana, to ne bi volila da mi se to desi. Misliš na, konkretno na... Na vezu. Dobro, ali zašto? Ana, ne bi volila to da mi se desi, iskreno da ti budem. Evo, stvarno iskreno pričam. Ne bi volila prvenstveno zbog toga što ja imam kući dijete. I da imam neke odnose s njima, mislim... Dobro, ali to je nešto prirodno. Kada kažeš vezu, jeste, pa prirodno, prirodno je da ćeš imati kad tad u životu vezu. Pogotovo ako je nešto iskreno i ako ti želiš to. Pa znaš šta, da ja vidim da je to 100% baš iskreno s njegove strane i da mi neće praviti te spletkice njegove koje on meni stalno radi kad mi kaže, e, vidjet ćeš ovo, pa kad kamera ne snima, e, vidjet ćeš šta će ti sad... Da li misliš da on to kaže baš zato što ne može sebe da kontroliš? Da ću ti sad primjer kad mi je stiglo pitanje za vjenčanje. Dobro. Koje je trebalo... Njega je to vjenčanje tako izbacilo iz takta da se on onu noć digao i rekao šta će meni... Odjednom iz čista mira čovjek spominje neko vjenčanje, šta će meni Stanija i Alibaba u svojoj priči, nikoga spomenuo nije. Njega to izbacilo iz takta jer on je posmatrao mene. Kako ja reagujem na to pitanje? Sad, Ana, sad ću ti reći. Kad mi je stiglo to pitanje, ja sam tačno znala kako ću reagovati. Jer smo mi tad bili malo u svađici i kao ja sam se malo ono kao zamislila. Kao, znaš da mi ispadne da mi je malo krivo. A on je to posmatrao sa strane i ja sam ga vidjela. I on je vidio da ja sam malo, znaš, ono tu kao... Nisam tužna, ja sam rekla, mene ne zanima svadba, svi ćemo se veseliti, ali sam ono malo cupkala nogom i smo sve... Namjerno zbog njega, namjerno zbog njega. Zato što ti je stvarno dobro. Tako, ja sam dala odgovor u stvari onako... Kao ona priča da i dalje voliš, je li to to? To je taj neki inat, zato što i on se meni inat i reče, sad ćeš vidjeti šta ću ti sad raditi, tek ću te sad u mašinu baciti. Zato ja reagujem, e, ja volim muž, zato sam ja sve to rekla, iste neke ljubi. Ali čekaj, što onda nisi 100% sigurna u njegovu ljubav, kad eto kažeš da i ti radiš to što i on radi, a zato što sigurna? Zato što i on mene, Ana, provocira, ali ja budem javna, ja se ne krijem kad kamera, ja to rečem ispred kamere, brzo pleta sam. A on meni to provuče, znaš, dok nema kamere, dok nas ima kamera. Pa dobro, ali... Možda se on plaši da ljudi iz toga što plaši on tebi se kaže shvate koliko je njemu stalo. Ana, on se i tekako plaši i on se suzdržava. Evo, i malo prije, da ti pravo kažem, on se suzdržava i ja osjećam da ja njemu i tekako znači. Ja ne znam više dokle ovo vodi. Mislim, iskreno, ja sam njemu sad rekla, ja ne znam više, pitanje je dana, vremena i svega. Ne možeš više da izdržiš. Pa nije da ne možemo, oboje. Nego misliš ne znaš čemu oboje. Prštimo od naše te neke ljubavi i strasti, iskreno da ti kažem. Kada smo kod ljubomare, primetila sam tebe, kao što sam rekla, ali boga mi večeras, ni on je ostao ravnodušan što si ti učila da spremeš gulaš. Pa da, uvijek on meni nađe onaj neku zamjerku. Ana, i to sve onako krošalo, ali... Krošalo, jesi ti primetila da je ozbiljan, da se ne šali? Naravno da jesam. Pa šta ti to govori? Pa govori mi, mnogo mi govori. Evo i danas, ako ste ispratili ono sa predsjednikom. Dobro. Iskarivo je ljubomor zato što je predsjednik izjavio kao da je zaljubljen u mene. Ja sam se s njime, naravno da sam se sprdala, predsjednik nije moj tip muškarca. Mislim, nemam ja tip muškarca, ja se mogu zezat sa njim. Zezanci jer se ja volim zezat. Tip sam koji se voli šaliti i zezati. Misliš da Janjušu smete i šala sa tobom? I šala.
Mislim da mu smeta. Konta on mene u nekim situacijama isto, jer jako smo ja i on slični, ali nekad mu zasmeta. Ona, i tako da ti kažem, ne znam gdje ovo vodi. Ja ti kažem opet, ne bi volila bi da se grlim i mazim sa njim ondje i da nas boli briga, ali vidim da neke naše kočice popuštaju i da smo se već malo i opustili. Ja misliš, ja se možda plašim da nekih učesnika, da li se možda plašiš da... Ja. Da li se plašiš ukoliko uđete u neku vezu, da će neki učesnici pokušati možda da to rasture ili... I tekako, toga će biti. Toga će biti i znam isto, eto, to što se Zdankom približio, ono, cura je nešto meni i rekla, čak nebitno, neću sad da pričam. Rekla vezano za Janjuša, ili? Ma, vidjela sam ja da ste vi u jednom trenutku pričale kada si ti... sve izljubomorisala, kad se zljubomorisala, pa je on otišao sa njom vani, pričali su nešto, ja sam njega htjela pitati šta ti je rekla, da znam. On napravi haos iz ničega. Ljubomorna si, ovo ono, a ja nisam... Što su pričali? Pričali su nešto, ne znam, cure. Nije ti rekao na kraju? Pa znam ja, Ana, šta su pričali, a ja ne želim o tome da pričam. Uglavnom, znam da me čeka pakao ovdje. Ali sad ću i tekako da skupljam snagu i kogod da dođe, dobro došao je i tu sam da se borim za sebe. Mi nešto si mi to kad kažeš, kogod došao, dobro došao, nisi mi nešto baš... Bilo je malo onako kao Janjuš kad je sarkastičan, ali da. Kaže ti meni, šta je tebi Danka rekla? Ne, nije mi rekla ništa konkretno. Šta ste pričale? Duže vremena ste pričale? Pa ništa mi nije rekla, Ana. Znam te dovoljno... Ne mogu ti stvarno reći. Nije mi ništa konkretno rekla. Neke stvari mi je nešto provuklo. Dovoljno je da ja sam jako inteligentna. Iako ja možda param da sam glupa po nekim izlaganjima kad se zbunim, ali meni ne trebaš ništa reći. Ja u očima vidim, ja osjećam i meni ne mora niko ništa da kaže. Znam. Tako da znam i tekako, svi su dobro došli ovdje. Nikoga se ne bojim. Spremna sam na sve. Tako da... Sad ovako. Meni ti deluješ da se tebi Danka uopšte ne dopada. Sad kad te slušam kako pričaš... Ne dopada mi se. Ne dopada mi se? Ne dopada mi se, mislila sam da je... Je li to zbog ljubomore? Ne. Ne dopada mi se jer jako mi je čudna. Zašto? Ja procjenujem ljude odmah na prvu ovako. Čudna mi je jako. Došla mi je sa pričom kao da sam ja super, da joj se sviđam, da sam odlična, da mi se vidi ta iskrenost. Hoćemo, hvala joj na tim riječima i sve to. Naravno, pohvalila me ono, 100%. Prija pohvala. Ali sam prija, svako mi pohvala i ja cijenim pohvalu. Ali me je ono nešto, kad mi je priča rekla kao, eto, ja bih volila da budem vaša čerka, bili bi mi u svoj ljudi, mene niko ne voli, kao ovo ono. Ti si došao prvi dan, ko će te volit, ne volit, nisi još ni upoznala s ikim. Kao, mogu li ja s vama da se držim? Rekla ti već prvi dan da je niko ne voli. Ne mogu ja ovdje, meni ovo pritisak pokaza što sam ušla. Od koga imala pritisak? Kao, posvađala se, neko je napao ovo ono. E, tu je ona meni već počela da bude sumljiva. Kao, mogu li ja da vam budem čerkica ovo ono, pa gleda u Janjuša, znaš. Ne možeš ti meni da budeš čerkica nikakva. Sada sam htjela da te pitam, pa nije toliko razlika. Kako ćeš ti meni biti čerkica? Kako ćeš ti meni biti čerkica, njoj 29 godina. U drugoj je Uroš, naš sin. Ne može niko, Ana, doći ovdje, biti naš dio porodice. Ali sad me zanima, jel ona hoće da uđe u vašu porodicu da bi bila zanimljiva kao što je Uroš pored vas, ili hoće da uđe u vašu porodicu kao što ti kažeš jer gleda Janjuš? Pa, sad to posmatram. Upravo to ću sad da posmatram. Sad mi je isto prišla kao, malo prije sam pitala Janjuša, ono kad se otiče sa strane, ako si primijetila. Da, kada si ti bila kod gužda. Kao za cigare, da mi se opravda ovdje. Šta se ti meni pravda bez da ti pitaš? Šta se ti meni imaš pravda? Ti niko te ništa, ja perem sudove. Sada, prala onu činiju. Ja govorim, pa super. I čista mira ti prišla. I dolazi kao, pitala sam ga cigare ili ima. Pa idi, reku, pitaj ga, slobodno. I ti pitaj ga, mislim, šta ti meni dolaziš? E, ti sumljivo to što se ona pravi. Sumljivo, ima ona neke namjere, možda se sviđa Janjuš, šta ja znam. A kako ti on deluje u celoj to priči? Jel da priča sa njom namjerno? Eto, rekla si da možeš da provališ, da ga znaš. Ja mogu provali namjerno priču, ona nije uči tip njegov. Njega privlače žene kao što sam ja, da ima i tu duhovitost, smijanje. Danka nema to, vidim odmah po njoj. Ne privlače ga žene poput Jovane. Misliš da nije spontana?
Nije spontana nikako. Uh-huh. Nikako nije spontana. Ja bih je pohvalila vrlo rado. Jer mi je na prvu kako me je svala, ona je meni bila draga. Znači, kad te neko izvali... Naravno, odmah ti je nekako ti prirasta srcu. Da, odmah sam vidjela neke namjere. Vidjela sam čak i poglede neke. Znaš, poglede... ka Janjušu tamo. Vidim da hoće. Sad, da li ona hoće u priču pa da se vrti tu, da se smije? Misliš, skrivene poglede? Preko puta je sjela sinoć pa je tamo gledala. E, sada, šta ti imaš umče pristati ako se ja sprdam to na mačeha? Ti se trebala odmah ograditi. Ja sam njega i nju provjeravala tu. Ja dobro. To kad sam rekla da ćeš biti mačeha, pravim provjeru. Mm-hmm. Kao krošalu. Krošalu pravim da. Provjeru. Šta ti onda imaš tu, ne trebala si reći, ja hoću biti čerca, mene ne zanima, to je tako. Ne prijam i neću se družiti sa njom, ne prijam jednostavno zbog toga. Hoće ti smetati ukoliko on nastavi druženje sa njom? Oće. Pa si mu rekla to? Pa rekla sam mu Ana. Šta si mu rekla? Pa kaže mu ja to kroz tu svoju ljubomoru. Ali vidjela sam da njemu smeta kad se ti smiješ i kad pričate o neke ozbiljne priče. Da, ti onda on misli kao da sam ja sarkastična. A ti se stalno smiješ, ja to sam primetila. A ja sam s tobom kad pričam, ja se smijem. To sam primetila stvarno, ali vidim da njemu smeta. Što? Ne znam, Ana. I on nekad vjerojatno posumnja, kao ko što ja posumnjam u njega kad se on meni smije. Ali ja znam da su moje emocije jake i čiste. I onda ja gledam kroz to, pa vi, pošto smo jako slični, i on tako te svoje, taj svoj smijeh, znaš, Ana, ja osjetim, mi pričamo, mi šetamo, mi, ne trebaš ti meni ništa govoriti, ne može tebi neko govoriti neke rečenice, neke, ja sve osjetim, kada on mene poljubi, osjetim. Moraš da mi kažeš, šta to vas sprečava do, eto, tog da kažemo, da ozvaničite vezu ili da se mene poljubi? Mene ne sprečava. Tebe ne sprečava. Ali šta onda njega sprečava? Šta ti njega misliš? Njega nešto ne sprečava za vezu, a o drugim stvarima ne bih komentarisala. Jer nekako je to, svi vas doživljavaju možda kao par. Možda se poljubimo često. Ali čekaj, jel ti zbog svega toga njemu vraćaš sa predsjednikom? Jel ti namjerno... Ma ja sam se sa predsjednikom, Ana, sad ću ti ispričati, ne znam imamo li vremena da ti ispričam. Ti samo pričaj, slobodno. Ja sam se sa predsjednikom zafrkavala. Predsjednik je mene počeo da optuživa da sam ja glumica. I on se svađao sa svima, onako gađali su se, vidla si sva što je on radio ljudima. E, ja sam sad rekla Mioni, Miona, gledaj sad ovo. Sad ću ja njemu da idem da govorim da mi se sviđa, da ga pratim, da ga uhodim. I ja sad, na neki drugi način sam pokušala sa njim da me ne maltretira, da me ne naziva glumicom. Znači, iz tog razloga, ne zbog Janjuša? Ne zbog Janjuša. Nije mi bilo na pameti to sad zbog Janjuša. E, danas bi mogla, danas sam htjela da počnem to kad je on priznao Janjušu emocije prema meni. Dobro. Danas sam razmišljala da li da malo krenem u napad, jer smo se ja i Janjuš prepucavali za predsjednikom da idem. Sipa pridomisla, neću budali davati na značaju, da me onda maltretira pa da me optužuje da sam ja zaljubljena u njega, predsjedniku. Jasno, jasno. I neću da se svađam sa Janjušem, tako da ću pokušati da ga izbjegavam. Jer onaj samo mi može nećeš problem... Nećeš nastaviti šalu? Ma neću, samo mi može problem sa Janjušem napraviti. Jel paziš jako šta radiš da ti Janjuš ne bi zamerio? Itekako, Ana. Itekako. Znači, on meni zamjera svako. Jel brzo zameri? Ana, zamjeri mi glupost, najveću rečenicu ili nešto kad mu okrenem glavu, ovako on meni to zamjeri. Ja nikad nisam bila ovaka. Ja sam napolju drugčija od Trsitija. Ovdje moram sve da pazim. Jer znaš šta? Bude mi jako teško kad sam odvojena od njega. I onda razmišljam šta ću sutra. Opet ću otići u pub tugovati. Neće pričati sa mnom. Ja sam te prvi put vidjela onako kao sinoć dok je on pričao sa Dankom. Ti si promijenila Ana, lični opis. Ana, jučer šta sam doživjela? Prvi put sam doživjela to od kad sam ovdje, od kad sam emocije počela osjećati prema njemu. Ja sam tako ovdje, znaš onu vrućinu ispod onog sakoa osjeta. Znaš ono kad vidiš svoju neku ljubav koju voliš, pa kad te probode ovdje. E, to sam osjetila ljuče. Je li se on do ovog trenutka, je li on pazio na svoje korake? Mi nismo imali prilike da ga vidimo da se on sa drugim devojkama eto tako raspriča kao sinoć sa Dankom.
čini mi se koliko si ti pazila, pazio i on. Eto, na primjer, od Jovane se od i to Jovane kako odradio. Jeste, ali sve što se tu izdešavalo. Možda bi nastavio da se nije desilo da nije Jovana... Ma da li bi nastavio? Pa dobro, Jovana je ušao u priču. I pre toga, pre dešavanja je on se od nje ogradio. Jeste, ali... I misliš da je to zbog tebe jer mu je stalo i prosto ne daje prostora drugim devojkama? Ne daje, nema niko zanimljiv. Davat će oni te kako. Misliš da ne daje zato što nema niko zanimljiv? Da. Pa je li Danka zanimljiva? Meni ne. Ali vidi, lijepa je djevojka, ne mogu reći. Lijepa je djevojka, prirodna, da. Ali nije ona njegov tip. Nije ona njegov tip žene. Tako da ne znam što da ti kažem, Ana, mene čeka ovdje pakao. Što to misliš? Pa tako, evo, i možda će neko ući pa da me pravi ljubomornom. Znaš, ja sam jako osjetljiva, Ana. Jako sam osjetljiva. Meni najmanja sitnica smeta. Jesi generalno takva ili si sada u ovom? Generalno nikom nisam imala povoda prije. Moji momci mi nisu davali tako, znaš, nisu me pravili ljubomornim. Mi smo ovdje svi zatvoreni. I sad... On je takav kakav je, voli da se zeza i to. I sad tek ta moja ljubomora dolazi do izražaja. Jel misliš da uopšte neko može da podrma vaš odnos? Pa ne znam, Ana. Ne znam, evo. Ne znam da li su ta njegova osjećanja kao što on meni govori jaka. Šta on tebi kaže? Pa i tekako da on ne može izdržati. I da ne zna kako će. Sad mi je rekao da ne može izdržati. Da ne zna kako će izdržati. Šta da izdrži? Pa eto da se... Da ne napravite korak više? Da. A šta vas to sprečava? Ne znam, njega sprečava nešto. Ne želi jednostavno. Jesi ga pitala nekad? Pa jesam, on ne želi jednostavno radi svoje čerke. Jer ona je velika već i mi pričamo i o djeci. Mi se o svemu pričamo dvoje. Ona, i ja o svojoj čerkici i on o svom. Ne pričamo mi samo o našem odnosu. Mi pričamo o našoj porodici i svemu. Mm-hmm. Znamo da se to... Preksinoć smo ležali u rehabu, pričali smo o porodici, o djeci. Ana, on je meni rekao da je on rastavljen. To više puta mi je rekao. Ali da ima čerkicu koja ima 10 godina i da ona već te sve neke stvari konta, tako da, Moramo da idemo nazad u studiju. Tebi hvala što si bila moj sagovornik i pričat ćemo svakako